I evo naš prvi YouTube video počinje ovako. Ili se završava ovako, nisam sigurna. Ljudi moji, meni blender prvo nije radio, a sad je pukao. Pukao mi je blender. Ćao ljudi. Dobrodošli u moj prvi YouTube video. Drago mi je da ćemo od sada i ovdje da se družimo, a moja ideja je da vam svakoga četvrtka predstavim nove veganske recepte i da u stvari vidite da je biljna ishrana zabavna. Ja kuvanju pristupam kao meditaciji i uživam u samom procesu, a na kraju kao nagradu dobijem zdrav i ukusan obrok. Danas ćemo da pravimo moju omiljenu čorbu od kukuruza sa kokosovim mlekom. Izabrala sam ovaj recept da bi vas odmah zavela, pošto se svima sviđa, nema osobe koja je probala ovu čorbu i da je se nije dopala. Pre nekoliko godina smo bili u jednom restoranu u Novom Sadu i ja sam tu čorbu preručila za predjelo, ali posle toga nisam htjela da poručim ni glavno jelo, ni ništa da jedem, da ne bih kvarila ukus u ustima. Evo, obećavam vam da će se vama toliko svidjeti. Najbolja stvar sa ovim receptom je što se stvarno jako lako pravi i to je jedan od onih recepata sa kojima ima šanse da pogrešite jer ide jako malo namirnica i sve su lako dostupne kod nas. Stavljamo kukuruz, kokosovo mleko, kokosovo ulje, crni luk, beli luk, alimetu, so i biber. Kukuruz će da da slatkast ukus ovom jelu, dok će kokosovo mleko da mu da onu predivnu kremastu teksturu koju svi obožavamo kada su čorbe u pitanju. I na kraju ćemo čorbi da dodamo alimetu koja će dati blagu citrusnu notu. Ajde da kuvamo! Prvo ćemo da isickamo beli luk i ovdje nije bitno koliko ste vični u tome, zato što ovo jelo na kraju ide u blender, tako da iako su malo krupniji komadići neće biti problema. I izdvojit ćemo 2 čena belog luka. Zatim ćemo da ubacimo beli luk u ovu spravicu. Nadam se da imate ovu spravicu za gnječenje belog luka. Ukoliko nemate, ovo je obavezan alat u kuhinji. Sada su nam svi sastojci spremni za kuvanje. Uzet ćemo šerpu i u nju ćemo da ubacimo kokosovo ulje. Čim se zagreje ulje, ubacujemo crni luk i dinstamo ga nekoliko minuta. Dinstamo ga nekoliko minuta na nekoj srednjoj temperaturi. I onda ćemo kasnije da ubacimo beli luk i kukuruz. Još neka 2-3 minuta slobodno dinstajte kukuruz sa lukom, a onda ćemo da dodamo vodu i kokosovo mleko. Kada pravim čorbe, kokosovo mleko najčešće koristim da dobijem onu finu kremastu teksturu i ona mi je savršena zamena za pavlaku za kuvanje koju sam ranije koristila. Ubacujemo i kremasti i vodeni deo kokosovog mleka. Sada ćemo supu da kuvamo dok se ne skuva kukuruz, a za to vreme ćemo malo da mazimo dio. Dio je kod nas došao u maju, zahvaljujući Anji Strakinji iz What Fitnessa i to je najbolja stvar koja nam se desila ove godine, zato što je ono previše ljubavi. Pogotovo se jako lepo snašao sa Jonom i njih dvojica su najbolji drugari. Ako imate priliku, udomite psa, to su najzahvalnija bića koja možete imati za prijatelje. Već mi više predivno je onda dio. I sada pred sam kraj ćemo da začinimo čorbu. Stavit ćemo soli i bibera. Ja obožavam biber i koristim ga baš dosta u jelima. Preporučujem vam da uvek koristite biber u zrnu i da ga sami meljete i da bude svež u jelu. Ja danas, nažalost, prvi put, ja mislim da je ove godine se desilo da sam ostala bez bibera u zrnu, tako da sam koristila ovaj koji je već samleven, ali vidjet ćete, buduće neće se to dešavati. I mislim da smo spremni da je sada blendamo. Kada su čorbe u pitanju, najbolje da koristite blender sa staklenom posudom umjesto onoga sa plastičnom zbog visokih temperatura.
Upalite blender na najjače i blendite 2 minuta. Može. Bravo. Prosto gasi struja. I evo naš prvi YouTube video počinje ovako. Ili se završava ovako, nisam sigurna. Ljudi moji, meni blender prvo nije radio, a sad je pukao. Pukao mi je blender. I evo nas, katastrofa je rješena. Čorba je spremna. I ja sam toliko gladna da ne mogu čekati da jedem. I evo jelo je gotovo. Vjerovatno ćete čuti buku u pozadini jer je ono došao sa komšijom, a vi nemojte da se subscribe-ujete na moj YouTube kanal dok ne probate neko od jela koje sam ja pravila. Kada probate ovo, ja sam sigurna da ćete kliknuti i ono zvonce. Jona, samo nešto te pitam. Jona, čekaj, stani. Ko najbolje kuva na svetu? Moja mama.